Zdravo, Tara. Ćao. Da li je naporno? Jo, moji treninzi su uvek naporni, tako da hvala Bogu pa se sad nešto nisam zadihala. A da li treniraš zbog kondicije, možda zbog fizičkog izgleda? Šta je tvoj razlog za trening ili zbog zdravog života? Ne, zbog zdravog života definitivno, pošto ga privatno ne vodim. Jednostavno jedem toliko nezdravu hranu i onda ovo mi je kao neki izdubni ventil i jedina nada da se nekako vratim zdravom životu. A šta najviše voliš da radiš u teretani? Najviše volim da završim trening i da budem na pauzi. Šalim se, pa možda kardio, eto, to mi je nekako uvek mi najviše prija. A da li si možda porodicu razmišljala da vedeš u teretanu? Ne, zato što ne želim da ih nosim na duši, svi su oni ljudi u godinama. Mislim da bi bilo kobno po njih da ih sada dovedem ovde. A da li ti ljudi prilaze, da li ti kažu se vidi da mislim, ja vidim evo da ti treniraš, da li ti drugi prilaze i to kažu? Pa iskreno i ne baš. Više mi hvale, ne znam, harizmu i tako te neke druge stvari nego što liniju. Jer tu baš onako često variram. Pa dobro, i harizma je povezana sa samopouzdanjem svakako. To je svakako, da. Imam samopouzdanja, hvala Bogu. Ali to samopouzdanje urođeno ili stečeno? Da. Pa definitivno stečeno. Mislim da svi imamo neke svoje nesigurnosti i prosto nekako tokom života čovjek se bori sa svim i svačim, sa nekim svojim i strahovima i mislim da je društvo oko nas postalo mnogo surovo, tako da mislim da je stečeno i da njemu sam baš morala mnogo da radim. Kada se ti osjećaš najlepše i najzadovoljnije? Kad mislim na fizički izgled? Najlepše i najzadovoljnije, pa definitivno kada sam srećna, ispunjena i zaljubljena. Mislim da baš kad sam zaljubljena, tada onako zračim i pozitivom i mislim da drugačije sebi izgledam tada. Za početak, kako je sve počelo? Kako si došla na ideju na TikTok? Pa sve je počelo za vreme karantina. Naravno, svi smo imali višak slobodnog vremena, pa tako i ja. I na nagovor najbolje drugarice otvorila sam TikTok. I onda se desio taj legendarni snimak sa bakom, sasvim spontano, postao je viralan i eto, to mi je bila neka odskočna daska za dalje. A kako si uključila ostatak porodice? Pa ništa, kada je taj snimak sa bakom odlično prošao, onda sam znala, između ostalog, kakav mi je car tata i da će ga publika sigurno voleti podjednako kao i baku. Tako da sve je krenulo spontano od tih nekih prankova i na kraju se ispostavilo stvarno da sam učinila pravu stvar. Tata ima burne reakcije, da li se ljuti na tebe? Pa to je moj tata. Tata je legenda kakve nema i pa ne mogu kažem da se ljuti. Posle nekog prenka, naravno da mu nije prijatno. Iznervira se, to je sigurno, ali ja sam njegova mezimica, tako da ne verujem da je baš ljut na mene. Ljudi kažu pravo srpska porodica. Jeste, tipična balkanska porodica, to stvarno ljudi kažu, a i iskreno baš sam ponosna da sam predstavnik jedne takve porodice, možda, eto, ne znam, drugačije kontent u odnosu na ono što su ljudi navikli da gledaju. A da li ti je možda žao zbog nečeg što si uradila? Pa naravno da mi jeste žao, ne znam, imali smo prank sa konfetama koji dan danas pronalazimo po kući, verovatno nikada neću prestati da ih nalazim, ali hvala Bogu, živi su i zdravi su, ništa do sad nije bilo kobno, tako da, drago mi je da zabavljamo ljude. Da kažem tako, ti nisi TikToker primarno po zanimanju, ti imaš svoj posao, obaveze, kako izgleda jedan tvoj dan, čime se ti baviš, zanimaš? Pa moj dan izgleda tako što ujutru u 8 počinje, odnosno krećem na posao, radim u Frikomu kao menadžer za prodaju. Na poslu sam do 4, nakon posla odradim trening, nakon treninga se nekada vidim sa svojim momkom. I to je to, uglavnom pred spavanje pročitam nešto, neku knjigu, malo sam u društvenim mrežama i legnem da spavam. A kada se pojaviš negdje, da li te ljudi prepoznaju, da li ti prilaze, šta kažu? Ne, naravno, crveni tepih odmah se postavlja, paparaci dolaze, snimaju autogrami, šalim se naravno. Pa dešava se nekada da me zaista prepoznaju ljudi, nekada
ne znam se, ili boje da mi priđu ili prosto nije im prijatno da priđu, ali vidimo neko se gurka, evo je Tara. A nekada zaista to neko i učini i traži da se slika sa mnom i porodicom. Naprimjer, prošlog leta u Crne Gori je dosta ljudi tražio da se slika s nama, pa smo bili šokirani. Dešava se stvarno. Danas imamo jednog posebnog gosta. Jeste. Koji ćemo predstaviti. Ta-da! Ovo je moj momak Stefan. Evo, zadovoljstvo mi je zaista. Također. Kako ste se vas dvoje upoznali? Koliko ste zajedno? Kako je sve počelo? Upoznali smo se tako što sam dobila ponudu za saradnju. Trebalo je da izreklamiram restoran u kojem je on menadžer. I ja sam se pokupila sa svojom celom porodicom, otišla tamo na ručak. Naravno, čovek je onako stajao, sijao na ulazu gde su baba i majka odmah primetila. Da. Onda su to primetile i krenule ovako gurke, pa pogledaj kakav je ovaj dečko, kako biste vi lepo išli zajedno. I čovek mi je na kraju prišao, rekao sam žena njegovog života i da bi želeo da budem njegova devojka, ja pristala i eto, to je tako. To bi bilo tako okej za neki film bajku, tako da to bi bilo. To je njena verzija, da čujemo tvoju sada. Pa u suštini je tačno sve to do nekog dela, mislim ja ne znam što su baka i mama pričali, to su mi posle. Ti mi upravo zapazio kad je ušla? Morao sam da je zapazio, pošto je jedina bila u tom momentu. Stefane. Malice, nije bila jedina. Ali morao sam da ih dočekam da ih... Ja možda odgovoriš da li si me zapazio? Ne, doćemo i do toga. Da li si ostao bez daha? Apsolutno sam je zapazio kad je ušlo unutra. Mislim, to je sve išlo posle spontano, nešto mi smo trebali, trebao sam dobiti taj materijal koji su oni snimili. Pa smo, to mi je poslala na Viber, pa je to poslala neko dopisivanje. Kraće, duže, sad za par dana recimo, posle toga sam je pozvao na piće. Dobro, ne moram ga još i svaki dejt. Preuzeo taj prvi korak, da tako kažem. Da, tako je. Mislim, nekako je to valjda i prirodno. S tim da je ona vjerojatno bila dušena od prvog momenta, tako da nije vjerojatno. Šalice, ne. Nema šta, mislim, svidjela mi se naravno Tara, lepa devojka, pored toga stvarno ima i tu neku karizmu koja je specifična. Ali i njeni isto, bez danja, znači i njena porodica, stvarno su došli onako energični ljudi i prijatelji, tako da mi ono probao sam u tom momentu, ja mislim, pola sata pričajući sa njima, i jako je bilo prijatno. I šta kažu roditelji? Šta su rekli kada si rekla da ste u vezi, da ste zajedno? Pa roditelji su zadovoljni mojim izborom. Oni, mislim, zapravo oni su zadovoljni što sam uopšte u vezi, jer naravno... A da li mislim da bi rekla nešto suprotno sada o tome? Da li bi rekla da su nezadovoljni ili tako nešto? Pa ne, naravno su zadovoljni, zato što, kao što znate, došla sam u neke te godine gde je babi jedini životni cilj sada da uda svoju unuku, tako da... Ukoliko u tom trenutku imam dečka kogod daje, njoj je to strava, zato što sam na putu bliže, verovatno, do tog momenta, ali srećni sam. Da li postoje neke stvari da se ne slažete oko njih i da ti, na primjer, smetaju kod njega, ili, u stvari, šta vam smeta jedno kod drugog? Ja. Postoji čitav spisak, ne znam da li toliko traje ova emisija. Ja sam njoj rekao tijeli puta, znači, meni, stvar koja mi najviše smeta kod nje, jeste to što je ona malo prenaglašena je... u nekim stvarima, kad pričamo ili kad mi nešto objašnjava i tako pokušava da mi objasni. To mi nekako deluje kao, ne kažem teatralno, ali prenaglašeno. Eto, to je ono što mi najviše smeta. I što mi, kad mi priča neku priču, ispriča mi 7000 puta jednu te stvari. Zato što nekako da, nekad smatram da muškarcima malo više treba pričati da bi došlo do mozga, ali okej. Što se mene lično tiče, pa smeta mi jer je on toliko jedan tvrdoglav muškarac i veliki inadžija i kada on nešto zacrta u svojoj glavi pa vidi, znači ne možeš mu objasniti. I sad možemo da opravdamo tih 7000 pokušaja kao zbog toga što sam ja tvrdoglav i kao da pokušavam na sve načine, ali ono suština isto. Da li imate neke dugoročne planove ili čekate polako se? Zaista, nekako u nekim momentima osjetim da je on taj, onda mi iznervira pa kažem sebi... Svaki je taj, samo on. Svaki je taj, samo on nije, da. Ali, ne znam, stvarno sam ga zavoljela za vrlo kratko vreme i pustit ćemo neka vreme, kaže. Thank you.
lepo ovdje kod vas. Tara, kako izgleda sve ovo? Sad je jako mirno, svi ćute, gledaju da krene, da krene snimanje, ali zapravo kod vas nije ovako. Naravno, kao što sam rekla prošlog puta, da kod nas je uvijek pozorište u kući, tako da ovo je neka vrsta foliranja za televiziju. To ne izgleda naravno ovako, najglasniji smo u ulazu, ali možda kako emisija bude trajala upoznat ćete prave nas. Snimaju! Znači, ubit ću te, šok! Kažu prava srpska porodica, zapravo sve porodice izgledaju ovako, ali ne prikazuju svi onako kako jeste. Slažem se u potpunosti. Svi nešto pokazuju ono najbolje, svi kriju ono najgore, a mi prikazujemo najgore, a to malo i najbolje. A da li vas je Tara nekim videom iznervirala? Pa jeste, to sam već naglasio nekoliko puta, pošto sam ja posljednju pre zgrada, pa onda imam često pozive od ovih vlasnika posebnih delova i onda kada još ona nagazi u toj nekoj celoj priči kao što je onda šetala torbu po mojoj glavi, onda se ja iznerviram i reagujem kako ne treba da reagujem. Bio mi je težak i onaj video kad sam ispokao loto dobitnik, gde mi sad ljudi susreću i pitaju jeste potrošili pare, može li neka pozajmica, može li ovo, može li ono. Ali ja koji igram loto i koji znam da je originalistić i koji znam da je u to vreme izvlačenje i koji sve znam i opet se upecam na tu priču. Ja sam je pomogla. Znači ja sam učestvovala zajedno sa njom u prenku jer ja sam šetala za drugaricom i ona mi je javila samo mama hitno idi da mi uplatiš loto listić, govorim ti brojeve i ja kao šta kako i ona kao hoću tatu da prenkujem i ja rekao super, znači ja sve uživam samo ne mene mislim, tako da onda sam ja išla stvarno uplatila, donela listić, bio listić je ovde, on je sve video da je uplaćeno, ona je tražila emisiju kad počinje, tako da smo mi znali da je loto emisija i čekamo šta će se dogoditi. Tako da, eto, to je bilo fenomenalno. A da li ste se nekad stvarno naljutili na nju? Ljut sam bio kad, ne znam da je to šala, tipa kad je Hugo polomio televizor, kad sam došao ovde, kad sam teo da udarim gore za televizor, ali uglavnom prođe me posle ta ljutnja. Jeste ponosni na nju? Na yes. Koga? Na Taru. Na Taru. Pa Tara je gotiva, dobar lik. Vama Tara nije naporna kao što kažu roditelji. Sine, šta god uradi, a mi da je na... Mogu da se živi. Baba ne živi sa Tarom, baba živi mi, u ja drugom sam posebna, i onda je baba ali... spašena. Kad Tara ide, mi najavimo, dolazi Tara, zaključava je vrata. Ali uglavnom, Vanja i ja smo stalno pod nekim pritiskom, pogotovo ja, jer se njoj ne zna nikad kad dolazi, da li u 1, 2, 3, da li ujutru u 5, 6, znači Tara je neko ko ovdje samo proleći. I jedva čekam da ju udam. Ako možete im pomognete gore... Nemoj tako. Mi smo upoznali njenog partnera. Pa ako šta vi kažete, kako se vama sviđa? Ako se njoj sviđa, meni se mnogo sviđa. Samo da se vole, da jedno drugo poštuju, jedno drugo da ispoštuju. U braku, sine, nije sve med i mleko. I ima da se prećuti, da se... Ali, evo, moja čerka i zet. 32. godina braka. Nikad, nikada kuca. Nikad nisam čula da su upogli jedno na drugo ili da se ne daj Bože kuku. Stvarno. Evo ovo malo drugo. I ono, toliko stvarno... Ja sam najsrećnija baka i majka na ovom svetu, a i tašta. Ja sam stari od Vanje 12 godina, inače Vanja je bila mis osmeha Jugoslavije, to ne znam da li mi je rekla Tara. U ono vreme to je bio pomam za njom, ja ne znam kako sam upao tu celu neku priču, pošto sam bio raspali u to vreme. Tako da, evo, funkcionišemo, slažemo se. A kada ste vi nju nekad nešto prevarili, a da to niste zabeležili, kako je to izgledalo? Pa dosta ima snimaka koji nisu prikazani uopšte.
snimaka koji su još smešniji do ovih snimaka. Međutim, to je navodno nisu obiljni zbog nasilja. Jer to već ono kad krene, znaš ono, ovo da se iznerviram pa da, da je kao ono zmiju što mi je kačila gore kad sam davio ono zmiju pod upetu gore. Sve ili tako neke stvari, znači ima nešto što se ne objavi, nešto što ja ne želim da se objavi. Kažu da si prvo unuče najviše voli. Jesu, sinu. Ja, baba! I oni še pet su mi dragi, dragi. I voli baba. O, moj ruka je na... Ali, šta si me? Pet. Sada mi je prvenac. A tada je prvenac. A Maša je... Mezimac. Ma to je lučena lučena. A Dorotea, Hana, Una, Luka? A one, svaka na svoju.